tako, ali. Uglavnom, da, ljudi, danas radimo friendship, samo moju verziju, pa ću vidjeti koliko dobro znam novu. Mada ga ne znam baš dobro. Uđi unutra. Sad će mi čekaj, ja, mate. Krenut ću lagi, ali ne spojiš. Koja je moj datum rođenja? 21.10. Bravo. Koliko sam visok? 1.63 m. Kako? 1.60 m. Da, da, 3 cm. Ajmo! Okreći ovo, ej. Da gaš? Okreći ovo. Još, još, još. Evo muda, da? Oj, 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 najgore ovo. Aj, dobro, dobro, to je dovoljno, aj, dovoljno. Dovoljno je! Ne znam, on diče prska sljedeći put. Okej, znači već se skula na drugom pitanju. Dobro. Ja sam pogodio 8 pitanja. Dobro. Vjerno će vam doći ti. Dobro, ti si vježba, ja sam... Koliko imam kilo? 41. Nego? 47. Jebi ga kad se zgodlja u pičku. A, jebote, ali ovo, ladno! Mislio sam da je... Kada, ladno! Ne, nemam pitanja, nego koliko imam suba? Na onom drugom kralu. Pa imam isti suba. 250. Da. Zgodila se si imenci. Trebalo mi nešto da tamo. Kako mi je zove mama? Jesu te bu... O, jebote, pas! E, svaki put je sve hladnije hladnije, majke mi. Ma jes. Još, još, još. Ajde, da se vas. Kako bude danas potrošio, vidi? Ja vidi ovaj mokus. Dara. Ah, sad bok. Če, ko je to bilo? Sada mi vodi, jebate, ovu staro uđe na jebaćemo. O, jebote, naš da ja izgledam. Dobro, nema više. To sve je. Fuck! Sve da i ovo što kupa. Da malo! Hajde, vidim da neka. Koliko imam godina? Zašto se, zanima se to ne. Imam 13 godina. Ajoj, daj, jebote! Aaaa! Okreni na hladnu. A? Okreni na hladnu. Čekaj, daj samo sam za pere bosta. Koji si kurac, ja kupac bijelog za brijanje, jebote. Imamo još 5 minuta! Ne bilo koje. Se upravo, ajde. Što je bilo pitanje? Šesto. Okej. Okay. Sad mi je sedmo. Šta radiš? Kupac se zbog onoga što nisam znao. A da, ček ovdje prlja oči. Ajde, reći, brzo, brzo, brzo. Sve. Za koliko mjeseci mi je rođeno? Koji danas mjesec? Osmi? Da. Al datum? Moram za datum. Za dva mjeseca i za ovaj, kako se zove? Šest dana, okej. Okay. Šest dana, dobra, ajde. Sedmo pitanje? Odijem pijene vuku, pišu komentar. Koliko sam na kojem sam kanalu prvi put bio? Sa, ne jednim, nego ovim, sa Matijom i ovim. Da, kako se zove kanal? Intervlas. Da. Koliko su imali subscribera na Intervlas? Oko 50. 100. Da, da. Fuck. To je bilo osmo pitanje. Ujebote! Ko je? O, jebote, ovo je hladno. Ej, mama! Daj, mama, ključaj samo. A? Još jedno pitanje. Pitaj, brzo! Koliko mi brat ima godina? 21. Pičku, mate!
da. Jedan šik. Ok, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Sad sam dobio svoje. Vjeti će ti se pičko. Vidimo se sljedeće. Pozdrav. Reci tvoje mami da ti skuha nešto što ne valja.